Ente. Thank you.
Očekujemo svi od nas da bude oslobođen od
slavíme nekomu prázdnici, i péme, i igrame, i se veselíme. Tady je to zvoleno, nie tak rožené, tedy slavíme, je prázdnici. Čeká pre svoj sedem reče, ať ho chci teda mázky, možno reče, nič to nechá žádosti, nemá kého si umia, než to Božie reho je. Pane, ktoré sú to slovo sedem, Amen.
Brat со мајка, брат
nemate mu se razgledat, nego bi te djela, i nemat da bide dečka, pošto spisno bide sve, posle bajna te zamijenja. Spisno kod, koji nije, se nadjela mi učalo neke vode, jer kad je bide neko toj spisno, kako zarabotene, stavno ništo to počeriti. Te je dobijena ona palata koja kaže, ti bide no to nije, pak je isto ti bide nesetna, ti svetna, jer su neka stanac, postačite, postaja, vladuva za mene, neka teze po najvisokoj stupe na vada Karajan, su teka verne, šeitite, tako na tako da nije broj, če ne izbrak. To još ti stane, to što ja postajem, ne možem da stanem, ne možeš. Žalim što si postajem. Už ušte dobro da opadeš, da se odložiš u bratu tvojim, da se odložiš u bratu tvojim, a to još ti vrezeš. Thank you.
Salatu sünneti Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.